razgovarat ćemo stvarno o, nije mnogo tema, ali su sve veoma značajne. Jedna će biti naše predstavljanje, Privredna komora Pirot će predstaviti stanje ekonomije u regionu, posle uticaja pandemije COVID-19, tako da otprilike mogu da kažem da nije tako loše stanje kako je u drugim krajevima Srbije. Biće tema i cene komunalnih usluga, direktor Toplanin će o tome pričati, biće i reći o našoj inicijativi da se dva put godišnje vrši korekcija minimalne zarade, tako da otprilike na neki način imat ćemo teme koje su dosta aktualne.